ti si napisala pismo koje naravno ne smeš da izgovaraš sada, tačnije ne smeš da nam kažeš kome reč, to ćemo saznati sutra. Ja moram ovako da provirim. Ja sam baš izvrljala. Vanja. Ja mislim da, uf, neću ništa da kažem. Definitivno ukućene čeka jedna zanimljiva nedelja. Ja sam te mnogo toga već i pitala, s obzirom da si već bila na ovoj stolici i da je ovo drugi put kako si ispala, ali hajde kaži ti šta se promenilo? Pa vidi, ludnica je u kući, energija je ludilo. Znači, nikad luđe nije bilo, svi su u totalnom gasu, svi su na točku. Valjda je euforija sad, taj fotofiniš. Baš je ludilo, iskreno da ti kažem. Nisam očekivala, dok sam gledala, nije mi tako izgledalo, ali je u kući energija. To svi su naelektrisani, svi su naoštreni. Ne zna se ko se s kim svađa, ko će gde kući će. To je luda kuća. Tu šta će biti? Jesi se razočarala možda u neku kako si se vratila? Nisam. Sve kako sam pričala na početku, kako sam i mislila, tako i do sada. Promenila mišljenje, ni o kome nisam. U suštini to je to, nigde pogrešila. Jesi rekla Ivanu sve ono što si pričala u studiju? Jesu. Rekla sam i njemu, rekla sam i... Jel stojiš i dalje iza svega toga? Naravno da stojim, apsolutno. I sve što sam rekla njemu i za Lubeničara, apsolutno stojim i za jednog i za drugog. Promenila mišljenje nisam. Daj nam neke kratke prognoze, nemamo puno vremena, šta će biti u narednim danima? Pa mislim da će biti ludilo, sledeća nedelja će biti baš sigurno, sigurno ne očekuju, sigurna sam da ne očekuju, tako da mislim da će biti ovo baš jedna ozbiljna nedelja i da će se desiti sve i svašta. Tako da jedva čekam da dođem kući i da gledam to. Iskreno da ti kažem. I ja jedno čekam. Biće prilike da razgovaramo još. Verujem da ćeš biti gost. Vreme je i da se malo odmoriš, a vreme je i da poželimo laku noć našim gledalcima. Vi koji ostajete budni, naravno ostanite uz Pink televiziju. Od sutra će biti jako zanimljivo.